Dare, prenosio si. Ja sam. Ispade komplikovanije za rad nego što se očekivalo. Pa ništa, mislim, Zvezda je ove dve utakmice što je dobila koliko, nekih 90 razlike, ali tu što je izgubila, zaista pre svega zaslužena pobeda ekipe Zlatibora. Znaš, da bi došao do pobeda u takvim duelima, posebno Zlatibor, oni su završili ljudi KLS, završili su ABA 2, njima su ovo poslednje utakmice u sezoni, treba imati motiva i treba verovati da možeš da dođeš do pobede, da bi uopšte do pobede i došao. Vidi se tu i pečat trenera, zaista, da ta ekipa zna šta radi na terenu. Krenuo ih je šut za 3 poena na toj u drugoj četvrtini, pre svega koliko su dobili, 33-15 drugu četvrtinu, tako nešto, odlepili se, Zvezda je malo ušla u neku nervozu, spustila je Zvezda na 59-58 za 6 minuta u trećoj četvrtini, malo agresivnijom odbranom uspela je da se vrati i onda se dogodilo to što se dogodilo, nešto što ne volimo da vidimo, ali ajde sad, to su stvari koje se dešavaju na košarkaškim utakmicama, možda se čak češće dešavaju u završnicama sezona, kada su igrači već malo i potrošeni i nervozni. Svi čekaju kraj da idu kući. Pa, da li neko čeka kraj, da li je neko očekivao više, da li... Bilo je i ovakvih i onakvih tumačenja. Sad, naravno, Nikola Kalinić je naš proslavljeni reprezentativac i kada on nešto uradi, to ima veći odjek nego da je to uradio neko drugi. Kasnije, eto, bilo i raznoraznih priča o kakvim provokacijama, nervozi. Sad nisam bio na licu mesta, pa ne mogu da svedočim šta se tačno dešavalo, ali ono što je imalo prilike da se vidi nije izgledalo lepo. Kalinić je kažnjen i šta znam, možda sada dobro je što niko nije tu sad povređen, to je naravno najvažnije u takvim okolnostima, ali za Zvezdu čak možda nije ni loše što se sve to dogodilo, ako imamo u vidu ovu jučerašnju utakmicu gde je Zvezda izgledala mnogo ozbiljnije. Kao da su pojedini igrači zaboravili da ima još da se igra nekih utakmica koje nisu tako nevažne. Tako je Zvezda izgledala u Čajetini na utakmici broj 2. Ne odobravam, naravno, niti opravdavam takve poteze, ali opet ne treba sada ni skidati glavu ljudima zbog toga. Dešavaju se takve stvari na košarkaškim utakmicama, ne bi trebalo da budu česte. Sećam se situacije, mislim, imao je Nikola Kalinić u svojoj karijeri, možda ne baš ovakvih situacija, ali nekih da je pokazivao i neku snagu svog karaktera i želju da ne izgubi utakmicu malo veću od nekih drugih. Ovde nije samo to bilo u pitanju, mislim da je to bio koktel nekih dešavanja tokom cele sezone, neka dešavanja su vezana za parket, neka i nisu. Možda je on čak i to donekle negde u malom mozgu i svesno uradio da malo razmrda ekipu. Ajde, uradio je to na neki način koji je bio onako prilično eksplicitan. Ali sećam se one utakmice, to je bilo pred 2 sezone, čini mi se, kada mu je Larkin, gde je Zvezda gubila nešto 20 razlike od Efesa, pa mu je Larkin provukao loptu kroz noge. Da. I gde ga je on jurio jedno 2-3 sekunde da ga baci onako na parket prilično jako. Pa i to nije, mislim, ja moram uključim za tu stvar. To sa Larkinom, isto je ono čist nesportski faul, da prošlo je. Jeste, ali, i dobio je bio nesportski faul, ali na kraju Larkin mu to nije ni zamerio, oni su se posle smejali povodom toga. Hoću da kažem, jednostavno, Nikola Kalinić na taj način igra košarku da
neke stvari onako radi drugačije od drugih. Opet kažem, ne odobravam to što se desilo, izgledalo je onako prilično, pa da kažem i ružno. Čekaj, aj sad, izgledalo je ružno. Čovjek je pao preko čovjeka. Da. Prebacio ga je na drugu stranu, ugao kamere, nije ti dao mogućnost da vidiš šta se tačno desilo. Ti vidiš nešto, oni mlate rukama, ko je koga udario, da li je udario? A brate, ne možeš, šta god da se desilo, ne možeš da uvatiš da ga pesničiš. Mislim, možeš. Ovo se dešava milijardu puta, ljudi. Milijardu puta se dešava tuča, niko ništa ne bi rekao što je bila tuča. Koliko puta ste učestvovali u tučama na košarkaškim utakmicama? Ja nisam nikad. Da se ja potukao s nekim nisam. Ali ne ti lično, nego da si bio deo utakmice da izbio. Makar ono da uđeš malo između, pa kad nemoj. Jesmo nešto u hodniku protiv Zvezde jednom. Ja ništa ne osporavam to što je izbije tuča, to nije nikakav problem. Meni je više crnjak to što, ajde, kažnjen čovjek, svi se ogradili, prvi mak, svi izjavljuju katastrofa, ponašanje, nedopustivo, sve. Sutradan praviš heroja od njega. Ja ne kažem treba čovjeka staviti na stup srama, ne treba, ali treba ukazati da je pogrešio i on čovjek zna da je pogrešio i to je to, idemo dalje. Šta ti sad praviš od njega, Bog, naš, Kalina je Bog, sad što je ispesničio tamo neko. Znači sad svaki treba da ispesniči neko. Mislim, ja samo to kažem. Čovjek je se potuko 100 puta, se potuko i potuče se, to nije ništa sporno. Desi se na utakmici se potučeš. Možda praviš Boga od njega što se potuko, sad kao on je uradio vrhunsku stvar. Da, trebaju navijači da stanu... Navijači Crvene zvezde su pre svega stali... Treba da stanu navijači, zaštitu, kapiten, on je maltene i kapiten. Nije kapiten, ali realno najiskusniji igrač. I treba i klub da ga zaštiti od napada, novinara od napada. Ali možda praviš sad heroja od njega. Ja to kažem. Pa znam, ali mislim da se upravo to i desilo. Navijači su stali iza njega, klub je stao iza njega. Ne znam koga je... Po meni je klub trebao da kaže, naš igrač je pogrešio, poneo se nesportski, izvinjavamo se u njegovo ime, ispred kluba stavimo stvarno nesportski potez, šta je napravio, bla bla bla, neće se ponoviti. A ne da dođeš da ga vodiš tamo kao da je uradio najbolju stvar na svetu. Nije uradio sportsku stvar, ja to kažem. A desit će se 100 puta i neki drugi igrač, nešto desi se tuča, kak ima veze tuča. Tuča se desi, to znači da ti je stalo i da se boriš, ali ne možeš da opravdavaš jedan dan, pričaš sve, znaš, kao ovo je katastrofa, čitao si Sašinu izjavu i slušao si ovo je nedopustivo, ovo ponašanje je nedopustivo, a sutradan Kalina je, stajemo iza njega, Kalina je brat, juče na utakmici hvalospevio Kalini zato što je ispesničio nekog. Ne, mislim, moramo da definišemo neke stvari. Potpuno je normalno da će navijači Crvene zvezde da stanu iza Nikole Kalinića. Slažem se, ja i treba. To je najveći igrač Crvene zvezde u posljednjih 10 godina, sinonim svih zvezdinih uspeha u posljednjih 10 godina. Ne svih, ali većina. Da, ali bilo navijača koji su istu noć pljuvali po to istom Kalini, da li je moguće da se ovako ponaša? Ja imam 10 drugova iz Zvezde koji su išli gledaju, razočarali se šta je uradio. To ti je klasična nemoć pa se potučen sad. Ali nema veze, to je sve sportski, potučeš se. I niko to ne zamera, nije mu zamerio ni onaj košarkaš sigurno, nitko šta zamerio, tuča je tuča. A tu je bitno samo da nije bilo sad ne znam kakvih posledica, da je neko nego ne možeš praviti sad heroja od njega da će se potuko. Mislim, to daje onda posrek, znači aj treba se potučemo svi. Ja nisam stek utisak da su napravili heroja. Pa ni ja ne znam da juče utakmicu. Nisam, brate. Ja sam bio na utakmici. Vidio sam skandirali, čovjek ustao, digao ruku, javio se. 16 puta ga prikazuju kao da je uradio neku vrhunsku stvar, sad što se potuko, mislim. Tako izgleda. Pa vidi. I izjave po novinama, stajemo iza Kaline, Kalina je naš, dobro, Kalina je, kažeš lepo, Kalina je pogrešio. Ali Zvezda rekla i da je kažnjen. Dobro, nije ga kaznila Zvezda sigurno kao klub, nego ga kaznila Liga. Ne vjerujem da će ga kazniti klub. Brate, Liga će ga kazniti. Ne znamo šta je, brate, neće sad tu ulazimo u to vrhunski igrač. Nego ti kažem da nije uradio dobru stvar, to je bacilo malo senku na celu utakmicu i svi pričaju sad o tuči, niko ne priča o tome da je Čajetina pobedila Zvezdu. A ta ista Zvezda je pobedila tu istu Čajetinu 3 dana pre toga 45 razlike. Neko da kaže, majstori svaka čast. Svi pričamo o tuči i o incidentima, ovo što se desilo na kraju utakmice, sigurno je bilo provokacija, ali to se nije desilo ono što se desilo na terenu. Koja provokacija, 100 puta ti neki igrač nešto kažeš, a ne možda uvatiš da ga udariš 500 na sred utakmice. Možda ga i ovaj provocirao, ne kažem da nije, ali
Nije to opravdanje. Ja to kažem samo. Pa dobro. Nije za pohvalu. On je vrhunski igrač, svetski igrač. Ja to kažem, iako navijam za Partizan. I desilo se to, znači da mu je stalo, krivo mu ne ide ekipi, može i da prodrma malo ekipu. To niko ne zamjera ništa. Meni je glupa situacija sutradan i posle 2 dana, kako pričaju svi, naš, kao Kalina, prvo su pričali sve najgore, naš, kao da li je moguće je to uradio, reprezentativac, treba da istrpi, treba ovo, treba ono, a onda sad jednom on je bog i kao stajemo svi za Kaline. I ono juče 50 razlike, Dare. Ne znam na osnovu čega je ono je juče sujeta, samo. Ajde uvatimo ove sad da ih nabijemo 50 razlike. Ti igraš 40 minuta, ti kažeš u prenosu pripremaj se. Što igraće ti kao Olimpije pressing od prvog minuta? Meni je to jedini ispravan način da reaguješ. Ono je juče još ti sudije pustile da ih prebiju, oni veselnici nisu mogli da prevedu loptu. 16 faula u jednom napadu prave, ali to je totalno u drugom planu juče bilo. Vidi, ne znam šta su htjeli da postignu da dobiju 50 razlika. Da potpuno pogrešno gledaš na situaciju. Vjerujem mi da je cijela država priča, zove 10 ljudi, vidite da li je moguće, ovi ne sviraju ništa, prebiše ih. Svi živi piču, prebiše ih. I realno su ih prebili. Pressing po celom burazeru. Ma na šta Ne može biti tu. Šta je to? I to zadnji minut, on viče priđi. Ja mislim da je to jedini ispravan pristup. Ja sad da te pitam, Euroligaški si trener i dođeš na Čajetinu i Čajetina te pobedi. Šta ćeš ti da uradiš sljedeću utakmicu? Pa neću sigurno da igram pressing celu utakmicu. Čekaj, tebi ne odgovara način reakcije Nikole Kalinića. Ne odgovara ti način reakcije košarkaša Crvene zvezde koji su izašli na sljedeću utakmicu rešeni da igraju košarku i da što više pobede protivnika koji ih je pobedio. Kako šta će ja dokažu? Okupili se ljudi posle utakmice, imali sastanke, dogovarali se, bilo je tu svega i svačega da se... Jer njih Čajetina nešto na neki nelegalan način pobedila. Pobedila ih opušteno najnormalnije. Pa i Zvezda je na normalan način pobedila Čajetina. Juče je pobedila, ne kažem da nije pobedila zasluženo, nego ću ti kažem da su i sudije pustili da ih biju, da ih prebiju. Znači sudije su zaslužene za pobedu. Pa nisu, to nije, nemoj sad da pričaš to. Pa ti, zato se ne priča o pobedi Crvene zvezde, nego se priča o suđenju. Ko priča o suđenju? Evo ti. Ja ti kažem samo da su sudije pustile isto da se što pre završi utakmica, nisu svirale 100 puta, nisu svirale faul. Koji su bili faul. Dobrić 5 puta je treba u prvo poluvreme, on dobije treću lično, ali ništa. Kao čačkanje lopte, sve pod faulom. Znači ovi se ljudi predali isto, nisu ni došli da pobede. Ne kažem da su i mogli, ne bi mogli 3 dana da su igrali da pobede, nego hoću da ti kažem da mislim da to nabijanje 50 nešto razlike, to je totalna glupost u ovom trenutku. Mislim da je Zvezdi samo sebe kao da izvučeš da nešto si izgubio pre 2 dana. Mislim da ti kao bivši košarkaš da bi trebalo da razumeš bolje tu situaciju. Zato što Zvezda je odigrala jako lošu utakmicu u Čajetini i pojedini igrači su imali jako loš pristup. Ja mislim da je bilo normalnije da igraju onaj Škobalj i oni da igraju više juče, iako je 50 razlike, da igraju zadnjih 15 minuta. A ne da uđu zadnja 2 minuta. Mislim da je Zvezdi, Škobalj je igrao. Pa dobro, daj, primjer Škobalj, onaj klinac mali ko ima i od ovih mlađih. Ali Zvezda, pojedini igrači su imali jako loš pristup i ideja je bila da se protiv Zlatibora, jasno je da je Zvezda mnogo bolja od Zlatibora, ali da je to bila utakmica koja je bila priprema za početak ABA lige, jer Zvezda nije izgledalo dobro na toj utakmici broj 2. Dobro, da te pitam, evo sad, ti pratiš, ja pratim, ga Mile prati. Možda mi kaže da će Zvezda igrati pressing protiv Olimpije ovako 40 minuta. Pa daj Bož da budu igrali 5 minuta. Pitanje pristupa da se ekipa podigne posle nemilih scena, ja mislim da se to ne radi na ovakav posle loše utakmice, pa vidi, sad to možeš... Nabio si razliku prvo polovreme, 40 razlike, on treba da igra... Ja nisam video, Crvena Zvezda u posljednjih 2-3 meseca igralo nestabilnu košarku. Bilo je tu uspona, padova, bilo je svega. Je li ovo stabilno juče bilo, recimo li? Jeste. Ovo je stabilno? Jeste. Dobro. Pa jeste, mislim, jasno je da je Zvezda mnogo bolja od Zlatibora. Vidi, nije sporan kvalitet, brate, nije sporan kvalitet, ja ti kažem samo, otišli su gore, ljudi su ih dobili, ispole tuča, šta god je bilo, verovatno došli kao, sad pokažite da imate karakter i nemate zaštite. Meni je to jedini pravi način da odreaguješ na nešto, pošto
ok, ja neću da ulazim u te analize da li je bilo provokacija u Čajetini, nije bilo. Tebe neko isprovocira. Svakako ima želju da na sledećoj utakmici odigraš protiv njega što bolje i da ga pobediš što više. Meni je to onako skroz legitiman način reakcije u toj situaciji. Ja ne kažem da nisu trebali da igraju pressing ili nešto. Ja kažem, vodiš 45 razlike, 50 razlike zadnji minut i dalje hoćeš nešto da dokažeš. Oni veselnici se predali u 3. minutu, razumeš? Ja razumem šta ti pričaš. Ubili Boga u njima, razumeš? Pa onaj veselnik neće moj ide, onaj, kako zove mali ovaj play? Kako zove, što zakači ovaj? Čibej. Pa njega su ubili Boga u njemu.